أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافة وأبو هريرة رضي الله عنه سفر نسي تكوجر دا يبصني صلى الله عليه وسلم da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednog dana sjedio sa ashabima. I odjednom ustao. Izašao sa sila i otišao u nepoznatom pravcu. Kaže Abu Hurajra radijallahu anhu, kaže pa sam pomislio da se nešto desilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ili da mu da se nije naljutio, ali nešto se desilo, pa da nam se neće vratiti. Bio sam prvi čovjek koji je ustao i krenuo da tražim poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada su to ljudi vidjeli, moj gest, onda su oni ustali da traže poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Otišao sam i tražio poslanika sallallahu alejhi ve selleme po ulicama Medine dok nisam došao do jednog zida koji je bio od Ensarija, od plemena Benu Nedžar. Hasan kaže, išao oko zida, bilo je ograđeno. Da nađem vrata i nisam, kaže, našao. Pa sam ugledao kako svjetlo sunca prolazi kroz jedan dio zida i vidio sam tu rupu. Pa sam se podvukao ispod te rupe kao što se lisica podvuče ispod rupe. Zatim je poslanik sallallahu alejhi ve selleme ugledao sam poslanika sallallahu alejhi ve selleme kako je unutrašnjost tog zida naslonjen na zid. I rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme Ebu Hurajra, kaže da Allahov poslaniče. Kaže zbog čega si došao? Kaže Allahov poslaniče, vidio sam da si iznenada ustao od ljudi i bilo me strah da se nešto nije dogodilo. Pa sam pošao da te tražim, da vidim šta je s tobom, a evo i ostali ljudi su iza ovoga zida, čekaju vijesti o tebi. Salam rahmatullah. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao Ebu Hurajra, evo ti moje nanule, idi vrati se ovim ljudima iza, muslimanima, i reci im da svako onaj koji bude ubijeđen u la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ući će u džennet. Idi ovim ljudima i obavijesti da svako onaj koji bude ubijeđen srcem u la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ući će u džennet. I to je prelijep hadis koji braduje vjernike da onaj koji bude istinski vjerovao Allaha subhanahu wa ta'ala i ko bude ubijeđen u Allaha subhanahu wa ta'ala da će ući u džennet. I ovaj hadis, braćo, je dokaz velike važnosti tevhida. I da ljudi trebaju da obrate pažnju na ovaj segment i da izučavaju vjerovanje Allaha subhanahu wa ta'ala kaid kako bi povećali svoj iman u Allaha subhanahu wa ta'ala da dosegnu stepen ubijeđenosti u Allaha. Da dosegnu stepen jeqina. أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافة